Ja da vas pozdravim. Videli ste manje više o čemu se radi ovde, a i gospodin Ćirić je to sada uglavnom ponovio. Dakle, tačno godinu dana traje ova parlamentarna opstrukcija i praktično teror od strane skupštinske većine, koja maltretira opoziciju, javnost i ovaj parlament podnošenjem besmislenih, fantomskih, kao god hoćete, amandmana i tako praktično guši svaku mogućnost rasprave, konkretne rasprave o konkretnim zakonskim predlozima. Znači, tačno godinu dana je od tada prošlo. Mi smo mislili da će to trajati pa da će prekinuti sa tim. Verovatno se i opozicija nije u prvi mah najbolje snašla, a nije lako reagovati na tako nešto, jer kao što smo više puta rekli i naglašavam, nema primera u parlamentarnom životu u svetu da se tako nešto dešava. I ne samo to, nego kako je prolazila sednica u sednicu, oni su bivali sve samo zadovoljniji i sve uvereniji da su na dobrom putu, jer su ukrali po sednici 10 sati opoziciji vremena da razgovara i da kritikuje predloge, zakonske predloge koje podnosi vlada. To je teško objasniti stranim sagovornicima, novinarima ili ljudima iz institucija, jer kažu ne znaju za to. Dakle, ne možete reći da ova naša skupštinska većina i vlada SNS Aleksandra Vučića nije unapredila u izvestnom smislu parlamentarnu praksu, čak svetsku, uvodivši ovaj način opstrukcije i zapravo šikane parlamenta. Kada budete imali vremena, pogledajte, skrenite tamo desno na stolu, stoji kompletan materijal za ovu sednicu, znači sa amandmanima i zakonskim predlozima. Pogledajte kakva je to hrpa, ne znam da li se vidi, možete vidjeti kasnije. Nema živog čovjeka koji to može nekoliko dana da pređe. Bukvalno su mogli staviti šta hoće, od žutih traka do toga se strelja svaki 10 ili svaki 100, ne znam, opozicionar ili poslanik ili ovaj građanin ove zemlje. Dakle, laž je da se to može savladati kvalitetno, u osnovu videli smo kako su oni savladali. Mi smo, kao što rekao, ponavljam, samokritički, svestan sam toga, na prvi mak se nismo najbolje snašli, pa smo spontano bojkotovali, govorim kao opozicija u celini, malo spontano bojkotovali, nekada poluorganizovano ignorisali te njihove rasprave, nekada se zavitlavali sa tom praksom, ali verite da dobar deo građana zapravo još uvek ne zna šta se dešava u parlamentu. Mi smo 10 radnih dana raspravili o migratornim pticama i o zaštiti populacije slepih miševa u Evropi. Na sličan ovaj način. A sada smo 62 tačke, uključujući budžet i niz drugih važnih tačaka, bukvalno smandrljali, jer ne znam šta je bolje, adekvatnija reč, u nekoliko dana, a od tih nekoliko dana zapravo pola vremena je prošlo na opet ove recitacije i sastave poslanika vladajuće većine. U jednom smislu možda treba da im budemo zahvalni, a to je što su nas konačno ujedinili. Dakle, bez obzira što mi koji ovde stojimo ili tamo sedimo u sali, ne mislimo isto i ne treba se pravimo da mislimo isto, po raznim tačkama. I ne treba da pravimo da smo lažno složni tamo gde nismo. Ali postoji nešto što je svetinja i što je iznad naših pojedinačnih individualnih ideoloških uverenja. Dakle, ovo nije stvar ideologije, ovo je stvar toga da li će biti parlamenta ili ga neće biti. I stvar je toga da li će biti parlamentarne demokratije u Srbiji ili neće biti. Možda jednom delu građana to nije stalo. I osnovno, kada vide na šta liči ovaj parlament i na šta liči ta skupštinska rasprava, nije ni čudo što onda kažu pa šta će nam to i šta vi tu sedite kao opozicija, a i uopšte čemu služi parlament, jer znamo gde se odlučuje i gde se o svemu rešava. Dakle, mi smo spontano, kako rekao, nikakve nije direktive tu bilo s polja, prosto sami videvši šta se dešava, rešili da povučemo crtu i da ovaj način sada složeno svi predstavnici, praktično svih opozicijnih poslaničkih grupa, iskažemo svoje protivljenje ovim načinom rada u Skupštini. Pokušat ćemo ovde u narednom periodu, koliko bude potrebno, da iznesemo svoje konkretne zamerke na predlog budžeta, kao i na način na koji Skupština radi, da javnost, i molim vas da pomognete, da javnost sa tim bude što je moguće bolje upoznata, pa neka sudi. Možda Srbiji treba nacionalni stadion, možda ne treba, možda je to prioritet, možda nije. I razne druge stvari, da nam treba gondola beogradska ili možda ima neki važniji prioriteti. Znači, sada i pozivam vas da ostanete i pratite koliko možete. Opozicioni poslanici će iznositi svoje primjedbe na budžet koliko stignemo i da na taj način bar ispravimo ovaj disbalans i da ne kažem ovu farsu i ovo ruglo od skupštinske debate koju je parlamentarna većina nam priredila ovih dana, kao što priređuje i prethodnih godinu dana. Hvala.